Vođaj sam, vođaj. Vođaj. Vođa. Spravljaj brod, Vođaj još, Ivo. Vođaj još. Opa! Doći nama. Evo, jednog i drugog je bacila, gledaj. Spremite se za ravnanje, ovdje žani, kako bude... Kad ti ga hvatamo, evo tu je. Gledaj mi jedra, orcaj. Žane! Djedu, da i to mene ispuniš malo to. Ne hvatamo nikoga dole. Barkolana 2011. Давай! Baci do veliki brod, pogledaj tamo. Tamo. Biće na ovo. Trebalo reći. Nikoga nema sve. Goran, je dolje čekaj, slobodno, Goran. Ne, ali prebacuje se da ovako malo lako. Vođaj. Ej. Mogu steći Ivo kao. Ili go stisneš jedro i onda onaj poduši.